Dragi prijatelji, u ovom videu ću vam pokazati kako ja pripremam kolače za Uskrs i možda i za neku drugu priliku. Vrlo je jednostavno i lako, ali su vrlo lepa. To će biti ovako kao gnezda sa jajima. Evo vidite, ovo su ptičija gnezda sa jajima i ovo je ovdje sve ono što je, možete da imate, a ne morate. Znači različite vrste jaja, kao što vidite, također ovdje kinder jaja, šarga repica koje možete da napravite same od šećera ili ofarbate i evo različite vrste, znači jaja. Za to vam je potrebno cornflakes, evo ovako, zavisi od količine, tako možete da pripremite, da sipate. Potrebno vam je malo šećera i čokolada, malo margarina, evo ovdje, i obavezno Nutella, 1-2-3 kašice Nutelle, opet zavisi od količine. Pa da krenemo, da pravimo, vidite koliko je to vrlo jednostavno i nadam se da ćete uživati. Ja prosto uživam da ih ukrašavam, a ovo je vrlo jednostavan način za pripremu. Evo da krenemo, ovdje imam 100 g šećera i dodat ću malo vode. Eto, tako da se prosto rastopi šećer i da se malo ušpinuje da bi stegla naša gnezda. Naravno, da uključim šporet koji nisam. Evo. I sačekat ćemo malo da se rastopi šećer i malo prokuva. I evo, kao što vidite, ovo je prokuvalo. Sada ćemo da smanjimo temperaturu i dodat ćemo čokoladu. Vidite. Da se rastopi to. Vatra je smanjena. I evo, čokolada se rastopila, još uvijek je uključeno, ali na tihoj vatri. Obavezno dodati kaščicu Nutelle. To je obavezno. Jer daje poseban ukus. Dodati... Evo vidite, polako to krčka, već se... Vidite kako je gusto. Ali eurokremu daje posebnu boju, poseban ukus i dodati kaščicu margarina, može još malo, ovako. I opet smanjiti još malo vatru i na tihu vatru promešati da se sve izjednači. Evo vidite, to je gotovo sada. Ja sam isključila šporet i sada ćemo to da dodamo u ovdje cornflakes koji sam spremila. Evo ovako. Evo tako i sada ćemo to da promješamo malo, samo malo. Ako bude trebalo, dodat ćemo još cornflakesa, ali mislim da je to fantastično. Pre nego što krenemo da pravimo gnezda sa jajima, ovo ćemo da sačekamo da se malo ohladi, samo malo, ne da bude hladno, ali da se prohladi. I evo sada kada se ovo prohladilo, uzet ćemo ovako ove za korpice i malo će da ih raširimo, vidite. I sada će da stavimo unutra, vidite ovako. Znate kako lepo miriše, prelepo miriše na pravu pravcatu čokoladu. I sada će da stavimo tu, ovako.
A napravit ćemo unutra kao rupu malo. I rupu još možemo da napravimo kasnije kada se još malo to stegne. Da stavim manje čokolada. Jednu pešiku. Znači imamo ovako. Da, to je dosta jedno. To baš prvno to praviš. It's unbelievable, you know, don't know how it's amazing. Are you still filming? Are you filming? Stop filming. I'm laughing. I evo to ovako izgleda, sada se ohladilo i mogu da vam kažem da sam jedva spasila da moji ne bi pojeli. I sada evo ovako možemo da stavimo po jednu šargarepu, možemo da stavimo jaje, još jedno jaje, može tako da ostane, može ovdje recimo da stavimo ovo jaje, vidite na tim jajima ima zejka, evo ovako. I opet možemo jednu šargarepu, čisto da izgleda bolje, mislim interesantnije, jer šargarepa isto može da se jede. Evo, sada možemo da uzmemo ova kinder jaja. Evo ovako, i onda stavimo tu. Možemo različito kako vi želite da ukrasite, možete tri kinder jaja, možete opet različito ovako, jedno jaje to, jedno jaje ovo i jedno jaje ovo, ovako, znači sve, možemo jedno jaje, kinder jaje i eto, tako. Možete sve po vašoj želji, znači da ukrašavate kako vi volite i kako vi želite. Može još, evo ovdje, još jaje. I eto, ja to njima tako postavim i oni jedu, ali ovo je stvarno, ako dodate eurokrem, stvarno posebno ukusno. Znači po vašoj želji da ukrasite i to su znači ptičija gnezda. I evo ovo je konačno ptičija gnezda sa jajima. Evo vidite, prelepo izgleda, ukusno je, da vam ne mogu da opišem. Yeah, I'll take my bow. Oh, beauty.